I nastavljamo novo jutro. Pričamo o komori italijansko-srpskih privrednika koja će večeras prirediti svečanu gala večer povodom dve decenije poslovanja. Tim povodom moj gost je predsednik ove komore, gospodina Nino de Venecija. Dobro jutro. Ovih firmi deo. Direktno i indirektno posluje sa Srbijom na obostrano zadovoljstvo, a sa druge strane mislim da je jako bitno da napomenem da će prihod svečane večere biti doniran Dečijoj onkologiji Instituta za zdravstvenu zaštitu majke i deteta Srbije i da je to negde najhvalnije, nisu mali period. Zbog čega ste se odlučili večere sa ovog gala večer i ko će sve biti prisutan? Šta ste pripremili? Leke, ko zavete preparatu? Važni privredni činioci ovde iz Srbije, koji su prisutni u Srbiji, multinacionalne firme, banke. I preduzeća jeste veoma važan pokazatelj. I zaista se nadam da će naša večera biti, da će naša večeras biti veoma uspešna. Mnogo italijanskih... Sì, lei ha colto un aspetto importante della salute. Mašine kroz maske, zaštitne maske i neke druge neophodne, kroz drugu neophodnu opremu. Jasno. Šta kad sam pomenula? È un'ottima domanda, direi. Odlično pitanje, zaista. Noi come italiani... Omalovažena. Hvala vam najlepše, prvenstvo i lep provod večeras u okviru ove posebne večeri. Hvala još jednom. Hvala. Prelistavamo dnevnu štampu. Dobro jutro, dragi gosti, dragi ranoranioci. Ja ste se smrzli, tako. Na naslovnim stranama mnogo važnih i aktualnih tema. Svuda jedna tema. U Rimu sahranjen as, Siniša na Odru, ujedinio sve boje. Naslovna strana večernjih novosti. Hiljade navijača, saigrači, ljuti rivali aplauzima ispratili legendu. Ministar Gajić, koji će mi sutra biti gost oko 8:30, kaže bio je čovek prkos, nebo se otvorilo da primi svog sina. Zaista potresne slike i snimci i juče je to bila glavna vest u čitavom svetu. Svetog Nikolu, čini mi se da je Blic na naslovnoj strani, jeste, stavio naslov Nikad tužniji Sveti Nikola, 1000 ljudi na sahrani Siniše Mihajlovića u Rimu, da neće biti zaboravljen. To je tema i posle 10 kojom ćemo se baviti u novom jutru i uopšte i onim finalom i Argentinom, mada i ovim čudakom u najmanju ruku, golmanom koji se poneo vrlo neprimereno, šokirao je, čini mi se, i njetao takođe, pa njemu rekao, ne znam. Pa vidite, ali to su ti trenuci. Trebamo odati poštu, tako nešto, čovjek je dao 4 gola. Tako da je zaista trenutak ludila, kao što rekao, na -1, je li tako? Onda moramo odmah da uključimo svoj. Nastavljamo prelistavanje dnevne štampe. Politika na naslovnoj strani kaže Nikolj da na barikadama u Kosovskoj Mitrovici jutro je osvanulo zvest da su u Bošnjačkoj mahali na radnjama, čiji su vlasti smatrala, nažalost. S druge strane, ja sam prošle nedelje ugostila ovog čuvenog vinara iz Velike Hoče, tako je, gospodina Petrovića, i onda na pitanje da li je međunarodna zajednica reagovala, da li ga je neko pozvao da vidi o čemu se radi, da pruži podršku, naravno, odgovor je ne. To su negde stvari koje posebno bole u svim ovim haotičnim situacijama na praznike. To upravo za ona hapšenja koja su se desila, to ono kad pričamo o čašu. Pravio Svetog Nikolu i rekao posebna poruka stradalnom narodu, to je stavio u fokus jučerašnjeg dana. Da pređemo i na druge teme koje su veoma važne za sve nas, naročito od 22. februara, jel tako, kada je krenulo sve između Rusije i Ukrajine. U Briselu pao dogovor o maksimalnoj vrednosti plavog goriva, 180 evra. Evropska unija cenu gasa ograničila. Aktiviranje nove mere unije od 15. februara. To je takođe tema kojom se već dugo bavimo. Pa dobro, to je jedan... Vreme isteklo, ali hoću da završimo onako malo u prazničnoj atmosferi. Što bi rekao moj prijatelj Garić...
Još samo jednu rečenicu. Još samo jednu rečenicu. Ja kažem, nije se desio taj gost koji je rekao jednu rečenicu kad je rekao još samo jednu. Zato to više ne priznajem. Vodič za praktične događaje u Srbiji, naslovnoj strani Borbe, ovoga jutra. Evo, mnogi kažu Beograd na vodi, ta zimska bajka i klizalište, da je zaista fantastično. Treba da odemo svi da vidimo. Ja nisam još bila, ali evo, ovih dana gosti prilistavanja Dnevne štampe što su se rano probudili. Znate, meni kažu, sad imaš ceo dan. E, tako i vi. Znate, da vas utešim. U narednom satu pričamo baš o temama koje smo sad i napomenuli. Srbi sa Kosmeta 11. dan na barikadama. Juče su na ulici proslavili Svetog Nikolu. Odgovor KFOR-a o vraćanju srpskih bezbednostnih snaga u Južnu pokrajinu i dalje se čeka, a napadi na Srbe ne prestaju. Tako da ću ja o ovim temama pričati sa mojim gostima, profesor dr. Brenović, zatim Veljko Odalović, predsednik Komisije Vlade Srbije za nestale, a i Dragoslav Bokan, predsednik Instituta za nacionalnu strategiju. Tako da, eto, to je glavna tema u temi jutra u narednom satu.